Ako tako mogu da kažem, gospodine Mančev, nastavlja se politička drama u Dimitrovgradu. Juče ste imali konferenciju za novinare. Evo da čujemo koja je vaša poruka građanima Dimitrovgrada i uopšte. Evo ovako, kao što znate, politička turbulencija u opštini Dimitrovgrad ne jenjavaju. Pre 4-5 dana imali smo jednu od hitnih sednica gde je smenjen direktor komunalca. Opozicija je kritikovala vladajuću većinu zašto je po hitnom postupku, mada svi znaju, a znaju i oni to dobro, da je direktor komunalca sa svojom upravom bio politička podloga Demokratskoj stranci, i politička i finansijska. Čim je došlo do smene direktora komunalca tog dana, i samo da napomenem da je tadašnji predsednik opštinskog odbora DS-a, dr. Vladica Dimitrov, na toj sednici tog dana žustro zastupao stavove Demokratske stranke, da bi iste večeri, nakon obaranja direktora komunalca, znači nakon smene njegove, iste večeri prešao u Srpsku naprednu stranku. To sve šalje jednu široku poruku građanima da je neko nešto radio što nije smeo da radi. I u komunalcu, a i u politici. Sam prelazak u Srpsku naprednu stranku je po njima bezbedno tlo kako ne bi bili gonjeni od strane organa pravosuđa. Ima preko 20 i nešto podnesenih prijava za korupciju i mito. Šta će iz toga izaći, to ćemo vidjeti, to sve zavisi od organa koje su zaduženi za te stvari. Druga sednica po hitnom postupku je bila 2-3 dana nakon toga i opet je opozicija kritikovala zašto je zakazujemo. Razlozi su baš ovi, te političke turbulencije. Jedan od tehničkih razloga je i smena članova skupštinskih odbora kako bi redovna sednica koja će biti ili 5. ili 6. juna mogla da se održi, jer ti skupštinski odbori su neophodni prilikom pregleda budžeta, bit će izveštaj budžeta, prilikom pregleda rada doma zdravlja, a ti odbori su opet neophodni za to. U nekim odborima sam ja bio član i onda je sukob interesa da ja kao predsednik skupštine i moj zamenik učestvujemo u tim odborima. I došlo je do promjene tih odbora radi tehničke lakše obavljanja posla na sledećoj redovnoj sednici. Drugi razlog za hitnoj sednici je bio to što je član LDP-a, znači zamjenik predsjednika skupštine, moj lični zamjenik, odbio da sarađuje sa koalicijom, potpisao je koalicijni sporazum pre mjesec dana. Razlog odbijanja da sarađuje je zato što mi nismo pristali na njihovoj uceni. Njihova ucena je bila da Emilija Nikolov bude stalno zapošljena u stalni radni odnos. Pritom napominjem da ta dotična gospođa nije našla za shodno da 2 dana u mesec dana dođe na svoje radno mesto, a traži platu od 65.000 dinara i da bude u stalnom radnom odnosu. Kako bi glasala za tu koaliciju? Mi taj uslov nismo prihvatili, znači nismo prihvatili ucjenjivanje i rešili smo da promenimo zamjenika predsjednika skupštine. Zamjenik predsjednika skupštine je promenjen na toj hitnoj sednici, drugoj, i postavljen je gospodin Veroljub Ivković iz Srpske napredne stranke. E sada, to je sve toliko komplikovano da je potrebno malo više vremena da čovjek sa strane to posmatra i da razume. Te noći kada je gospodin Vladica Dimitrov prešao u Srpsku naprednu stranku na silu od strane rukovodstva iz Beograda, dva odbornika, izvorna odbornika koji su stvorili Srpsku naprednu stranku u Dimitrovgradu, 10 godina je stvarali, osnivali članstvo, oni su bukvalno isterani iz te stranke. Samo zato da bi se doveo dr. Vladica Dimitrov. Kakav je vaš stav po tome? Što vi smatrate, zbog čega je gospodin Dimitrov došao u stranku? Evo ovako, znači, ne može niko mene, to je moje lično mišljenje, ne može mene niko lično da ubedi da je u pitanju politika. Zato što, ako gospodin Dimitrov nije mogao da se nađe u julu 90. godina kada je Slobodan Milošević bio predsednik, a onda kada nije mogao da se nađe 2003. godine u DSS-u kao član DSS-a, kada je bio Koštunica predsednik, pa kada nije mogao da se nađe ni u DS-u
od 2004. 5. Nemojte da držite reč, kada je bio član DS-a do 2013. pre neki dan, kada je bio DS na vlasti, verujte, neće se naći on ni u SNS-u, jer njega ne interesuje politika, njega ne interesuju građani. Hvala lepo.